U Kraljevu je u toku realizacija veoma značajnih projekata. Očekuje se otvaranje aerodroma uskoro, dve velike fabrike, a za ovu godinu najavljen je i početak gradnje Moravskog koridora. O svemu ovome razgovaramo sa načelnikom Raškog okruga, Nebojšom Simovićem. Predsednik Srbije najavio je tokom svoje poslednje posete Kraljevu da će prvi avioni sa aerodroma Morava poleteti na Vidovdan. Takođe, tim povodom, odnosno kako bi se sve realizovalo do pomenutog datuma, prošle nedelje, tako Kraljevu su posetili i potpredsednica vlade Zorana Mihajlović, kao i ministar odbrane Aleksandar Vulin, pa nam prokomentarišete i posetu Aleksandra Vučića i ove najave oko aerodroma. Pre svega velika zahvalnost predsedniku Republike gospodinu Aleksandru Vučiću na inicijativi, na energiji koju je usmerio ka otvaranju civilnog aerodroma, odnosno transformaciji dela vojnog aerodroma u civilni aerodrom. To jeste jedna velika razvojna šansa za ne samo Kraljevo, nego za čitav Raški okrug. Svih ovih godina smo se trudili da nekako tu priču nametnemo, jer smo znali koliko je strateški važna, pre svega za razvoj privrede, za razvoj poljoprivrede, za razvoj turizma. I po prvi put smo dolaskom predsednika Aleksandra Vučića dobili termin otvaranja aerodroma. Sada su različiti postupci u toku, pre svega oko registracije aerodroma i oko tehničke osposobljenosti aerodroma da 28. može da se pusti u funkciju. Takođe, velika zahvalnost i resornom ministarstvu i potpredsednici vlade gospođi Zorani Mihajlović, kao i ministru vojnom gospodinu Aleksandru Vulinu, jer bez te saradnje i, da kažem, uzajamne pomoći ne bi došlo do realizacije i mogućnosti otvaranja aerodroma. To jeste strateško pitanje ne samo za Raški okrug. Mi smo već na nekoliko zadnjih saveta okruga insistirali da se aerodrom Morava pusti u funkciju. To jeste jako bitno i za celu Šumadiju, i za Moravički, i za Rasinski, i za Šumadijski okrug. I nadam se da ćemo otvaranjem aerodroma stvoriti mogućnost za jedan brz razvoj čitave ove regije. Potpisan je taj zapisnik o zatečenom stanju koji prethodi primopredaji. Šta je to još ostalo da se uradi do Vidovdana? Do samog puštanja aerodroma je mnogo postalo. Najvažnija inicijativa bila da se taj posao privede kraju. Ja sam malo rekao, bit će potrebno dosta opreme, pre svega za noćni let aviona. I ono što je jako važno, a to moram da napomenem, da će Vojska Srbije koristiti aerodrom i da će njegovim otvaranjem dobiti mogućnosti da imaju i noćno letenje i da imaju potpunu obuku koju možda do sada nisu mogli da ostvare zbog tehničkih nedostataka samog aerodroma. Moram pre svega da izrazim veliko zadovoljstvo posetom predsednika Aleksandra Vučića Raškom okrugu. Poseta je krenula od Vrnjačke banje, kao što znate, turističke destinacije gde u zadnje vreme mnogo toga urađeno od hotela i infrastrukture. Zatim smo obišli privredne subjekte, odnosno privrednika i firmu Moja soba, gde su utisci bili stvarno dobri, jedna porodična firma koja svoju proizvodnju je bazirala na potpunom izvozu prema jako zahtevnim tržištima kao što je Nemačka, Amerika, Švajcarska i tako dalje, i pokazalo da su Srbi može baviti ozbiljno biznisom i poslovima, jer to je najbolji dokaz da kada imate jednu takvu firmu koju vodi porodica, da jednostavno ljudi treba da ostaju ovde da započenju svoje biznise. Obišli smo i etno selo Bogut, kao što znate i lokalna samouprava i čitav Raški okrug daje mnogo značaja i odvaja dosta sredstava za razvoj seoskog turizma. Zbog čega? Pa pre svega zbog toga da bi te ljude zadržali da žive na tem prostorima, a kuću koju smo posetili u Bogutu jeste najbolja priča da su ljudi koji su živali u Francuskoj prepoznali da mogu da žive i radi u Srbiji, odnosno u Bogutovcu, i da su otvorili svoju etno restoran i etno kuću, i mnogi ljudi sa tog područja kao i sa područja Rudna se bave seoskim turizmom. I ono što je jako važno jeste da ono sve što proizvede u okviru svojih domaćinstava, od hrane, od poljoprivrednih proizvoda, mogu da plasiraju kroz svoj posao. Utisak je svakako bio u Raškoj možda ovog trenutka i najveći, jer je Raška posle nekoliko decenija dobila prvu fabriku koja izgleda evropski, gde su uslovi rada ništa manje dobri nego što je to u Nemačkoj ili u Švajcarskoj, i gde je veliki broj radnika iz Raške našao svoje zapošljenje. Utisak koji svakako je obeležila ova poseta jeste i obilazak Tutina, pošto je prvi put predsednik države obišao opštinu Tutin. Veoma srdačan doček, razgovor sa ljudima, razgovor sa privrednicima, zajedno će sa predsednikom Turske, gospodinom Erdoganom, obići početak radova na putu Novi Pazar-Tutin. I ono što je najvažnije, moram reći da se centralno dešavanje
bilo predviđeno za Kraljevo, da je veliki broj građana izašlo i došlo da pozdravi svog predsednika, da se zahvali za sve ono što je uradio za Kraljevo, a pored aerodroma, kao što znate, su i dve velike investicije, dve velike fabrike. Pomenuli ste da je ta poseta protekla srdačno, a nova poseta predsednika očekuje se već u aprilu, kada će zvanično početi da radi nemačka fabrika Leoni, je li tako? Dok je već za maj u prisustvu predsednika Turske najavljeno i otvaranje turske fabrike Eurotaj. Da, svakako se je najavila poseta predsednika i u aprilu. Ne znamo sada tačno koji termin, jako dobri povodi. Ja sam hteo samo da kažem kroz jednu rečenicu, a vi ste mi prekinuli, da su građani Kraljeva upravo tog 22. po jednom kišnom danu, preko 7000 ljudi je bilo ispred hale koji nisu mogli da uđu u punom broju da ga pozdrave. Upravo to govori o jednoj zahvalnosti koju građani Kraljeva su iskazali prema predsedniku, jer mi od 73. godine u Kraljevu nismo dobili ozbiljnu investiciju, odnosno veliku fabriku, posebno izvozne fabrike kao što su ove. Naši privrednici su se svih ovih godina borili da opstanu na tržištu i napravili smo dosta dobrih firmi u Kraljevu, ali ne firme koje mogu da prime 5, 6 ili više hiljada radnika. Da, predsednik će doći ponovo u Kraljevu u aprilu. Nadam se da će doći sa turskim predsednikom Erdoganom, što je velika čast i za Kraljevo, posebno za nas ovde, jer se radi o jednoj velikoj i ozbiljnoj investiciji, otvaranje fabrike koja će se baviti preradom, izradom tekstila i što će otvoriti mogućnost da se veliki broj ljudi zaposli. One su i krenuli sa nekim probnim proizvodnjama, ali zvanično otvaranje i, da kažem, pojavljivanje na tržištu će biti kada bude došao predsednik Aleksandar Vučić i, nadam se, i predsednik Erdogan za otvaranje fabrike Tire Group. Još jedna investicija je najavljena, to je početak gradnje Moravskog koridora za treći kvartal, ili tako, ove godine. Svakako, jako važna i jako bitna investicija, ne samo za Raški okrug, jeste izgradnja autoputa, takozvanog Moravskog koridora, koji bi spojio koridor 10 i koridor 11, prolazio bi kroz centralnu Šumadiju i sami znate šta to znači za razvoj privrede, poljoprivrede, turizma. Moram da naglasim da smo mnogo puta pričali i o autoputu i o aerodromu, ali da smo zaboravili prugu koja prolazi pored samog aerodroma, koja spaja dve velike luke, Solun i Bar, i koja će omogućiti da upravo ovaj deo Kraljeva i Raškog okruga bude jedan čvor za vrlo brz transport i robe i prevoz ljudi. Takođe, jako važno da želim da naglasim da u narednom periodu i u razgovoru sa potpredsednicom vlade pojavila se potreba da se priča o jednom strateškom investicionom poduhvatu, to jeste izgradnja kargo centra. To će dati šansu za razvoj poljoprivrede, za ostanak ljudi na selu, jer će moći da se bave svojim delatnostima. Nama će dati mogućnost da u svežem stanju izvezemo i malinu, i višnju, i trešnju, i meso, i paradajz, i papriku, sve ono što se proizvode u nekoliko okruga, a morate priznati da cena svežeg mesa ili svežeg voća je mnogo veća na svetskom tržištu nego ako ga odvezete u smrznutom stanju. I moram da naglasim da će to upravo te investicije stvoriti mogućnost da ljudi u Kraljevu, u Raškom okrugu imaju mnogo bolji i kvalitetniji život i da će moći ovde da ostaju, da rade, da otvaraju svoje firme, a država će kao i do sada voditi račun o njima kroz subvencije, da li se radi o poljoprivredi, da li se radi o seoskom turizmu, da li se radi o privredi, da jednostavno motivišemo ljude da više rade i da se ovde bolji i kvalitetniji živi. Načelniče, hvala vam puno na gostovanju. Hvala vama.